Nakon dugih godina čekanja i usrdnih molitvi, dočekali smo čudo. Bog nam je podario tebe, Marija. Gledajući je kako raste, znali su da je ona dar odozgo. Kada je Marija navršila 3 godine, došao je trenutak ispunjenja njihovog zaveta. Želja tvojih roditelja da te posvete Bogu će te učiniti velikom. Teško mi je rastati se od nje. Obećali smo je Bogu. Neka njegova volja bude na njoj. Bog će se pobrinuti za nju. Marija, u hramu se učimo Svetom pismu. Okružena mirisom tamjana i molitvom, provodit ćeš svoje dane. Učila je Sveto pismo pod mudrim vođstvom Zaharije. Tako su prolazile godine, sve dok Marija nije navršila 14. Marija je sada devojka, a zakon nalaže da se o njoj neko stara. Zaharija je sakupio štapove najuglednijih ljudi i položio ih u svetinju nad svetinjama, prepustivši odluku Gospodu. Neka bude volja Božja. Kada je sutradan ušao, imao je šta da vidi. Štap Josifa iz Nazareta je olistao, a na njemu je stajao beli golub. Ako je takva Božja volja, prihvatam je sa najdubljim poštovanjem. Čuvat ću je kao najveću svetinju. Zaharija je predao Mariju Josifu. Josif je odveo Mariju u svoj dom, započinjući tihu misiju koja će promeniti svet.